Slobodni univerzitet Srbije ovde je da ukaže na spas, na izlaz iz ove prividne situacije beznađa. To je prividno beznađe koje nas u stvari upućuje na jednu potpuno novu stvarnost. Glavno je da se oslobodimo svih nasleđenih šema mišljenja, dakle znanja o samim nama koja su nam nametnuli drugi. Dakle, to smo mi. Nismo se doselili ni odakle, nego smo od uvek ovde bili. Doselili su se Grci. To su plemena grčka koja su došla kasnije i usvojila srpsku kulturu koja je ovde već postojala. I toga treba da budemo svesni. To je razlog našeg sukoba sa celim svetom. Svest je u osnovi svega. Svest stvara sadašnjost, vreme, a onda unutrašnjom diferencijacijom se od vremena stvaraju prostor, masa i energija. Mi sada treba da stvaramo nove institucije. Ali kakve institucije? Ne institucije zapadne lažne demokratije, ne istočne satrapske tajanstvene institucije Džingis Kana, ne to. Mi treba da stvorimo otvorene naučno-duhovne institucije, da pokažemo model društva koji će se transplantirati na celo čovečanstvo. Kažem, rešenje srpskog problema i rešenje problema planetarnog društva. Mi ovde u Slobodnom univerzitetu tražimo istinu na koju se potpuno sigurno možemo osloniti, a to je istina dublja od onih koji izriču postojeće religije i nauka ovakva kakva je danas. To je naš zadatak, da pronađemo sebe, a pronašavši sebe, pronaći ćemo i ceo univerzum u sebi i uspostaviti harmoniju. Jer zlo je disharmonija, a dobro je harmonija. Naša je svest ta, i o tome će Goran detaljno da vam govori, koji je to sve proživeo. Jer nije dovoljno čitati knjigu, nego mora se biti to što čovek govori. To mora biti životno iskustvo i to ne samo fizičko, ne samo duševno, nego duhovno, a duhovno iskustvo je iskustvo čiste svesti. U kakvom matriksu ljudi danas žive, što nam je recimo korona očigledno pokazala, kogod do tada nije bio svestan matriksa, odnosno iluzornog sveta u koji su ga ubedili ne samo učitelji, profesori, porodica i društvo, nego pre svega njegova sopstvena čula i ono što zaključuje na osnovu čula. To su dve velike iluzije. Pozdravljam sve verne pratioce Slobodnog univerziteta Srbije. Glavna ideja je, sa kojom bih hteo da počnem i ovo večerašnje predavanje, je zašto smo uslovljeni, ono što je Velimir pomenuo, i kako to da promenimo, jer to je glavni problem. Naša uslovljenost je u suštini ključan defekt, da ovo kažem, izvor naših problema koji ne vidimo kao izvor. Uvek vidimo da je problem negde izvan nas ili u drugome ili u okolnostima koje su nam nametnute. A ne smatramo da nešto u nama, neki program, definiše našu reakciju i naše mišljenje. Taj program je u stvari ključan. Ne kažem da ako vas neko bombarduje je kriv vaš program, mada i to može da se razmotri. Ali svakako 90% svakodnevnih stvari u životu koje imamo, koje radimo, zasnivaju se upravo na reakcije koje je proizveo taj program. Taj program smo stekli tokom života, počevši od malih nogu u školi, u stvari roditelji prvo, pa škole, zatim druge institucije obrazovne, a danas najveći uticaj ipak imaju mediji. A onda dolazi do inercije, to jest kada masa
takvih istomišljenika prihvati određeni misaoni obrazac, mi to zovemo kultura, odnosno tradicija, i onda se to prenosi s kolena na koleno, onda ona i po inerciji povuče, pošto je masa ima svoju inerciju, povuče i manjinu koja ne misli tako, koja možda je svesna da se radi o jednoj manipulaciji, ali manipulaciji iznutra. Dakle, zašto smo uslovljeni i kako to da promenimo? Sad, tokom izlaganja ja ću objasniti i svrhu našeg plana Slobodnog univerziteta, jer racionalan čovjek može kosmičku harmoniju, odnosno kosmička dešavanja, jako često da vidi kao nesklad. Znate, ako vi recimo, nije bitno, gledate kako pada sneg i sad vi vidite pahulje kako padaju, prvo nisu, ni jedna nije istog oblika, iste veličine. Pa onda razmak između njih je potpuno nekako proizvoljan, onaj random što bi rekli. A onda brzina pada čak nije potpuno ista zbog te njihove vjerojatno mase i otpora. Vi kad sve to gledate, vi vidite jasno da je to haos, da je to nesklad, da tu nema reda onako kao kad se pravi parking ili kad mi sadimo drveće u nekom parku. Dakle, taj nesklad je zapravo prirodni sklad, da tako kažem. To što mi njega ne razumemo pa ga doživljamo kao nesklad, to je naš problem. To nije problem prirode. To kažem jer samo ako posmatramo svet kao celinu, možemo na pravi način sagledati stvari i doći do rešenja. U istoriji postoji par ljudi koji su osmislili najmračnije i najdelotvornije oblike porobljavanja i degenerisanja čoveka. Jedan od njih je Pierre de Coubertin, koji je osmislio savremeni sport, koji nema prepreka ni nacionalnih, ni verskih, ni rasnih, ni polnih. Uz to sva takmičenja su predstavljena kao nešto pozitivno. To što je de Coubertin uspeo sportom, Napoleon i Hitler nisu uspeli ratovima. Drugi čovek je također Francuz, ali iz 17. veka, kardinal Richelieu, koji je u vreme Luja XIII. Osnovao akademiju sa ciljem da intelektualnu elitu kontroliše država, kako oni ne bi prosvetili narod i okrenuli ga protiv robovlasničkog sistema. Od tada Akademije nauka i umetnosti postoje u cilju održavanja postojećeg poretka. Autoritetima se slepo veruje jer su autoriteti. Autoriteti upravljaju gomilom. Gomila nema znanje, pa autoriteti kolo vode. Naprimjer, svi znate, piše, na tetrapaku za mlijeko, mlijeko je sa 2,8 mlečne masti. Šta to znači 2,8 ili 3,2 ili 1, pa vi niti znate da li je to istina, niti možete to da proverite, niti kako i koliko to utiče i da li uopšte tako mala količina može da utiče na vaš organizam i tako dalje. To je samo jedan od primjera. Mogu da vam iz oblasti ekonomije, istorije, nauke uopšte navode činjenice, cifre koje vi prihvatate jer ne možete da proverite i tako vladaju nad vama. Glavni razlog jeste neznanje, ali i fragmentarno znanje, kada ne vidite celinu. Zato se afirmiše specijalizacija. Dakle, fizičar se razume samo površno u fiziku. Ekonomista samo površno u ekonomiju, muzičar u muziku. Svi znaju nepotpuno, niko ne vlada celovitim znanjem i tada je manipulacija laka. U javnosti elita autoriteta stvara imidž, odnosno izgled, sliku. Šta ili ko predstavlja autoritet u nekoj oblasti? Rasuđivanje po autoritetima je intelektualni parazitizam i glavna odlika gomile. Primetili ste, kada diskutujete sa nekim, uglavnom se ljudi pozivaju na autoritete. Na osnovu onoga što je rekao autoritet, oni stvaraju sopstveno mišljenje. U politici, nauci, umetnosti i u verskim pitanjima posebno, jer veruju da rade u ime Boga. Mnogi su umrli ubeđeni da čine ispravnu stvar za svoju dušu. Na primjer, u ime Allaha će neki borac džihada da izvrši samoubilački napad i ubije 100 ili 1000 ljudi. Ili neka nacija će da započne rat smatrajući da to radi u ime slobode, u ime Boga, u ime svog naroda
Isto tako pljačkaški, krstaški ratovi, osvajački pohodi u ime hrišćanstva. Čovjek je u zabludi jer nije svestan da je svaka njegova reakcija ili misao zapravo proizvod ubeđenja koje je stekao. Kad smo bili mali, rečeno nam je da ne verujemo osjećanjima, nego da verujemo roditeljima, učiteljima, institucijama. A posljedica tih pogrešnih ubeđenja su i strahovi. Dakle, sve nam je to natureno, spontano kroz obrazovanje. U školi, u kući, u društvu, u medijima. Kada bismo se odučili novim tipom obrazovanja, od svega što stvara mržnju, zavist, strahove, sebičnost, pohlepu, ne biste imali problem da svako ostvari ono što intimno želi, a da tako ne ugrožava drugoga. A ovako svi smo robovi identifikacije sa stečenim slikama i, da kažem, nekontrolisanim mislima koje nama vladaju svakodnevno. Vi zaista verujete da pojedinac može da promeni ceo svijet? Ne da može, on ga i menja. Ali ne vidi kako to čini i zašto vidi ono što vidi kao odraz sopstvene volje. A šta je razlog? Razlog je što su ljudi pogrešno naučeni da postoji objektivan svet izvan njih i da su oni odvojena bića. Mi smo svet koji vidimo kao nezavistan od nas. Krišna kaže Arđuni, promeni pogled na svet, paradigmu, tumačenje na svet. Zaista, ako bismo promenili verovanja u vezi sveta oko sebe, promenila bi se i realnost samog sveta. U dosadašnjim emisijama koje ste mogli da pratite na kanalu Spiral, govorili smo uglavnom o dijagnozi stanja društva. Ovim programom otvaramo, da kažem, terapiju, to jest ukazujemo na rešenja problema. Dakle, prelazimo na viši nivo poznavanja u čemu je problem, a u narednom predavanju ću govoriti i kako ga možemo otkloniti. Mada će vam postati jasno i iz ovoga što ćete čuti večeras mnogo što šta. U emisijama Pomozimo jedni drugima i zašto nam se ponavljaju greške, objasnili smo da je uticaj autoriteta i inercije ključan za stvaranje konformista i, da kažem, programiranje svesti mladih, a time i budućih generacija odraslih. Začarani krug je u tome što je čovjek stvorio loš sistem koji onda stvara lošeg čovjeka. Taj lanac može da se prekine postepenim čišćenjem najštetnijih, da kažem, faktora. Pa onda vremenom se može zameniti obrazovni program sadržajima koji ne bi izazivali permanentne nesreće kroz generacije. Naravno, nemoguće je trenutno odbaciti sve što ne valja iz obrazovnog programa jer bi nastao haos. To bi bilo kao kada bismo pokosili kukolj, ali zajedno sa žitom. Postepeno, dakle, jednu po jednu granu menjati, kao smanjivanje cigareta pri odvikavanju od pušenja. Dakle, na kraju bi ostalo samo čisto žito ili barem, da kažemo, sa malo kukolja. Ali ako neko misli da je pravi način zameniti laži sa istinom, ja sam duboko uveren da to ne bi rešilo suštinske probleme. Istina često zavisi od ugla gledanja i ne treba je po svaku cenu nametati. Evo, na primjer, istorija. Šta se dogodilo pre 500 godina je, na primjer, veoma često izazivalo podele i sukobe i krvoprolića. A zamislite samo, kada bi se istoričari dogovorili, a znamo da je, kako je shvatao i Voltaire, istorija zapravo ništa drugo do dogovor o izgledu prošlosti. Dakle, zamislite samo kada bi se istoričari dogovorili da zarad dobrobiti budućih generacija iskorene sukobe na nacionalnim osnovama tako što će se međusobno dogovoriti da se buduće generacije uče o zajedničkom poreklu, gdje se narodi nisu ubijali, nego recimo voleli. Dokaze bi lako mogli da friziraju, to je valjda svima jasno, kao što se i radi. I kako bi rekla moja prijateljica Milica, zašto bi istina bila važna ako stvara ratove, nesreće, patnje, kad se istinom mogu proglasiti i lepe stvari?
dakako izmišljene, kao što je i 90% zvanične istorije zapravo ništa drugo nego izmišljeno, koje bi onda buduće generacije izvadilo, da kažemo, iz tog circulum viciozusa, odnosno izvadilo korenje zla, da tako kažem. Ja vas pitam, što je neki film vredniji ako je realnije prikazao patnju od filma koji je i realnije prikazao radost? Barem danas, kada je sve informacija, to smo valjda svesni, lako je napraviti dokumentarce, dokumente o istoriji u kojoj bi deca učila kako su ljudi živeli u slozi. Čime bi se mladi od malena kondicionirali u potpuno drugom pravcu. I osjećanja i razmišljanja bi bila sasvim drugačija i posljedica drugačiji svet. Nekome zvuči suludo, naravno, ova ideja, a ja vam garantujem da sve što postoji danas u svetu, na primjer, želja za dominacijom nad drugima, vladari, vojskovođe i slično, ne bi postojali kada bi još od malih nogu generacijama izbacili iz školskih udžbenika sve takve lidere koji su vojevali bitke i time postajali slavni. Ja bih mogao da napravim ceo program za reformu kulture, na primjer, propagande, to jest informisanja i obrazovanja, kada bi mi neko naravno dao tu mogućnost. Za nekoliko generacija bi se najmanje 50% otklonilo patnje u društvu. Ali pošto je teško da će se to naravno dogoditi, možemo barem u svojim porodicama ili najbližoj okolini, grupama istomišljenika, da osvestimo svoje zablude. Ne samo naučne, nego i verske i sve druge dogme koje vode do nesreća. Najperfidnija je teza, istina je najvažnija. Ne, nikako. Istina nikako nije najvažnija, jer je za svakoga svet subjektivne prirode. Dakle, nema istine. Istina je samo ljubav. Isus je na to ukazao, ali Isus nije ni crkva ni religija. Isus je simbol puta jedne istine. Jedne, jedine, to je ljubav. Time hoću reći, važnije od istine je dobra namera. Biti dobronameran je bitnije nego biti istinoljubiv. Biti zlonameran je destruktivnije nego biti lažov. To je mnogima teško da prihvate i zato bi radije poginuli ili ubili zbog svoje istine. Mistici hrišćanstva i naravno drugih učenja, još i pre Hrista i posle, su ovo o čemu vam pričam dobro znali. Ne čini drugome što ne želiš da čine tebi, pa barem taj nivo nije teško shvatiti i prihvatiti. Neki među vama će reći da je put do pakla popločan dobrim namerama. Logično posmatrano to je tačno. Međutim, metafizičkim tumačenjem stvari, situacija postaje jasna. Dobra namera koja proizađe iz srca, koja je u ljubavi, znači u tom stanju, reflektuje se po vertikali o nebu, o svet vaše duše, da tako kažem. Ne na horizontalnom planu, na drugog čoveka. Posljedica u pojavnom nikada nije imala uzrok u pojavnom. Pričali smo o tome u predavanju o skrivnom kauzalitetu. Dakle, čoveku nikada delima ne čini nešto dobro ili loše. Uvek samo čini samom sebi. Nebo reflektuje njegovu nameru i manifestuje pre ili kasnije recipročnu stvarnost. Neposredna okolnost nema veze sa tim. Iako nam tako, naravno, racionalnim gledanjem izgleda. Evo da uprostim na neki drugi način. Ako mislite da je namera dobra, a izazvala je nešto loše, to nema veze sa vašom dobrom namerom. Jer ona će uvek dovesti do nečeg dobro po vas. Nego percipirate samo pojavnu manifestaciju koju pogrešno dovodite u vezu sa vašim, da kažem, delovanjem, sa vašom akcijom. A ta manifestacija ima uzrok u potpuno drugom razlogu u kome vi apsolutno ne znate ništa. Zato grešimo kada verujemo da dobra namera nekada vodi u loše posljedice. Majke često iz, recimo, najbolje namere svoju decu razmaze i načine im štetu. To nije namera proistekla iz ljubavi, nego iz brige. A briga, šta je
poreklo? Pa strah. Strah i ljubav ne idu zajedno. Zato je drevni kineski mudrac rekao jednu od, po meni, najvećih istina. Čovek loše namere, čineći i dobra dela, stvorit će nesreću. A čovek dobre namere, čineći i loša dela, stvorit će sreću. On je to drugačije rekao, to je suština. U narednom delu programa želim da vas upoznam sa osnovama problema i načinima kako se osloboditi uslovljenosti. Sve što smatramo stvarnim načinjeno je od onoga što ne možemo smatrati stvarnim, rekao je Niels Bohr. A ja bih dodao, uzrok događaja pojavnog sveta nikada nije u pojavnom svetu. To govorim na svim svojim predavanjima i naravno pokušavam da objasnim. Evo sada i jednog citata čuvenog engleskog biologa Ruperta Sheldrake'a koji kaže: problem nauke je u tome što čvrsto veruje u svoj sistem verovanja, to jest sopstveni pogled na svet smatra ispravnim, jer time sprečava slobodnu istragu koja je suština nauke. Nauka je postala pomoćna stvar materialističkog pogleda na svet. Ako se oslobodimo od toga, nauka će početi da se razvija. To me podsjeća na onu Teslinu rečenicu, zapravo nije Teslina, ali pripisuje se Tesli, ne znamo sa sigurnošću da je on to izgovorio, ali kogod da je izgovorio, suštini je u pravu da će nauka napredovati za 1 deceniju više nego za sve vekove do sada kada bude počela da proučava duhovne, metafizičke aspekte stvarnosti. U čemu je zapravo problem? Problem je što dok razvijamo tehnička sredstva, ne razmišljamo da je urgentnije, hitnije rešiti nešto drugo. Mi pravimo vino i trudimo se da bude najbolje što može, a ne zanima nas da li smo napravili kvalitetnu burad u kojoj ćemo staviti to vino. Naučno otkriće jeste moralno neutralno, ali kako će ga čovek koristiti zavisi od toga kakav je čovek. Znači, prioritet nije tehnološko naučno usavršavanje, nego usavršavanje duha, usavršavanje svesti. Kako bi čovek više svesti, tada mogao da svoje izume koristi u dobre svrhe. Tada neće biti opasnosti od zloupotrebe kao sad. Tu je greška nauke. Što ih ne zanima za koga radi, umesto da se radi na usavršavanju duha, pa tek posle tehnologije. Jer ovako nauka uprkos korisnim stvarima, nesumnjivo, mnogim, stvara i mnogo štete čovečanstvu. Evo, pogledajte holograme koji su sada sve češće, ovladali su tom tehnikom. Napravio sam klip holografska stvarnost, sigurno ste videli na našem YouTube kanalu, pa da se ne ponavljam, dakle od pape do kitova, doći ćemo i do drugog dolaska Hrista na nebu. Ljude će takav način, da kažemo, performansa moći mnogo ubedljivije da uveri u nešto nego bilo kakva televizija, jer oni će svojim očima videti. I pogotovo kad je nešto tako u velikih dimenzija, znate, to ostavlja trag, kao što televizija je manje ubedljiva uvek od filma, jer film ima veliko platno, veliki život. Šta je zapravo važno? Nije važno kojim sredstvima je čovek ovladao, nego kakav čovek je ovladao i u kojoj nameri je koristi. Svi želimo da dokučimo odgovore koji mogu da nam promene život, jel tako? Po mom mišljenju, metafizika je jedan od najčistijih puteva ka njima, ka tim odgovorima kojima možemo da promenimo život. Znamo da vibracije koje imamo u sebi šaljemo izvan sebe i dobijamo povratnu spregu u vidu rezonance sa tom frekvencom. Tako da nam se zapravo pogrešno čini da privlačimo istu vibraciju. A zapravo nema tu zakona privlačenja, to u stvari ne postoji. Nego nam se to čini zato što je ono što smo mi istovremeno i unutar nas i izvan nas.
To je osnova solipsističke ideje koja nije pravilno shvaćena i o njoj ću govoriti u zasebnom predavanju. Mi vidimo odraz pa mislimo da smo ga privukli. Ništa mi nismo privukli. Ako nekome nije jasno, mogu recimo ovako da kažem, vaša sreća ne može da zavisi i nikad zapravo ne zavisi od okolnosti koje su uslovile pojavu te sreće, nego obrnuto. Vi kada ste srećni, bez vidljivog razloga, znači racionalnog, to stanje vam projektuje okolnosti koje vidite kao racionalan uzrok sreće, a to je zapravo samo slika sveta koji je drugačiji u skladu sa onim što je fokus u tom trenutku vaše svesti. To je ključna stvar. Tu dolazimo do pitanja šta nas sprečava da dođemo do svih tih metafizičkih odgovora. Pa dve stvari. Jedan je jezik, pojmovi, značenje, a drugi je intelektualno mišljenje, zasnovano na logici. Da objasnim. U svim raspravama i traženju odgovora, racionalan čovek koristi jezik, bilo srpski, kineski, engleski, koji je u stanju da opiše samo pojavni svet. A kada želimo da opišemo ono što osjećamo, u tome ne uspevaju čak ni najveći pesnici. To je važno imati na umu jer kada nešto ne ume da objasni rečima, racionalan čovek smatra da to ili ne postoji ili nije vredno razmišljanja i to ostavlja i prepušta umetnicima. Evo primjera. Odjednom, kroz otvoren prozor, laki vetar donese mi u sobu miris mašinskog ulja, koji sam zapamtio još kada sam bio dete. I kada sam šetao pored pruge, taj miris pragova i šina, ne znam kako da vam objasnim, ne znam tačno čega je, ali to su asocijacije, on me je vratio u osjećaj detinjstva. Detinjstva kada sam posmatrao vozove u svom selu i sada osjećam toplotu vazduha tih letnjih dana i čujem zvuke ptica i škripu zaprežnih kola u daljini i vratio mi se osjećaj. I tog časa ja sam tamo. Taj osjećaj i slike ne možete predstaviti nikakvim rečima, jer će reči, ma kako bile odabrane, kod svakog izazvati subjektivne predstave i nikako nećete moći svoj svet da podelite sa drugim. Čak i neko ko kaže ja sam na istim frekvencama, ja sam to osjetio, on je možda povezao zato što ima slično iskustvo, pa je njegova asocijacija bila bliska. I onda on osjeća to kao srodno i može da predstavi sebi, ali opet ni on ne bi mogao to da objasni. Znate, ono što možemo opisati rečima je samo maglovit, malecni vrh ledenog brega koji viri iznad površine, ništa više. Dakle, problem je jezik, odnosno termini i njihovo značenje. Druga ključna stvar koja nas ograničava da razmotrimo suštinu, da priđemo istini, je što je svako razmišljanje čisto funkcija intelekta, a on sebi može da predstavi samo ono što je u skladu sa logikom. Inteligencija i logika nisu pravi alati spoznaje, kao što ni reči nisu adekvatni alati opisivanja. Dakle, to je drugi hendikep, to jest, da kažem, ograničenje u spoznaje istine. E sad, pitaćete se, a u čemu je onda rešenje? Rešenje je u jednom vrlo nesigurnom terenu, u intuitivnom uvidu. Ali kako do intuitivnog uvida? Pitajući se šta je rešenje, godinama sam analizirao da bih dao dijagnozu tog stanja. Zašto su ljudi u svetu uslovljeni? I došao sam do odgovora koji me je doveo do rešenja na koji način se to stanje može promeniti. Kada vam budem rekao, mnogima neće biti prijatno i prihvatljivo, ali pošto ja nisam ni guru, ni life coach, ja vam neću govoriti prijatne stvari, to nemam nameru, ja u stvari želim da vas probudim.
Pa kome prija, prija, kome ne prija, šta da se radi? Postoje dva aspekta, ja sam to ovako podelio, generalno celu priču i sva razmišljanja. Prvi aspekt je niži nivo, to je racionalni nivo, nivo observacije pojavnog sveta. Drugi viši aspekt, promisli naše svesti. Večeras ću predočiti ovaj koji se može intelektom razumeti, ali ću pred kraj da vam samo započnem i objašnjenje ovog drugog aspekta. Naša kultura, civilizacija, sa svojim načinom obrazovanja, direktno uslovljava način istraživanja i način izražavanja. Istraživanja na polju nauke i izražavanja na polju umetnosti. Jednom rečju, populacija je programirana i prioritet je, šta da uradimo? Reprogramiranje. Sad, šta je program? Program su podsvesne informacije koje su ugrađene ljudima kroz obrazovanje i kroz iskustvo, naravno. Na primjer, usađeno nam je da je uvijek bolje da nešto imamo nego da nemamo. Tako se uopšte ne razmatra korist od toga kad nešto nemate, što može biti jako dragoceno i čak spasiti i nekome život. Također, znajući prirodu nezasitosti u čoveku, lako je uništen osjećaj za meru, koji je ključan za život čoveka, jer je to metafizički zakon balansa, koji ako se ne poštuje, izaziva tragične posljedice. Tako da nije rešenje u tome da ljude ubeđujemo da im nešto ne treba da prija, da to nije dobro za njih, nego im pružiti druge stvari na koje će naviknuti da im pričinjavaju zadovoljstvo, a koje su dobre. Svi učimo na razne načine, neki lakše, neki teže. Oni koji uče kroz velike patnje u životu su ljudi koji nisu prihvatili lakše metode, koje su se dešavale ranije kroz život, koje su, da kažem, tokom njihovog životnog puta imali, ali su ih ili izbegavali i na neki način onda, znate, na kraju morate doći do najtežeg načina, koji se nikad ne bi desio ukoliko biste te manje zadatke uspešno rešavali. To je prosto zakonitost sistema ovog virtualnog sveta, odnosno inkarnacije. Naravno, kad dođe taj najdrastičniji način koji nas lupi po nosu, mi onda zapravo moramo da čak kapituliramo ili izvlačimo veoma, veoma loše posljedice. Društveni sistem koji stvara i održava sam sebe kao circulum viciosus, to jest začarani krug, gde paćenik stvara izvor svoje patnje, je moguće prekinuti u 2 koraka. I mi ćemo se upravo baviti u našem radu time. Prvi korak je otkloniti neznanje duhovnim obrazovanjem, to jest metafizičkim spoznajama, a drugi korak je raskinuti okove identifikacije. Prvenstveno zbog straha, jer kada se strah ukine, ukidaju se mnoge patnje i mnoge nesreće. Prvi korak je, dakle, otkloniti neznanje. Šta to znači? Znači da trebamo da razumemo proces funkcionisanja misli. Kako misli funkcionišu, jer samo fokus pažnje stvara stvarnost. Dakle, moramo se podsjećati na tu činjenicu. Kasnije ćemo pričati o mislima. Također, moramo osvestiti da svaki sadašnji trenutak definiše novu budućnost. I prošlost, naravno, ali sad nas interesuje budućnost. Ne možete procenjivati nepostojeću budućnost dok odlučujete o aktu u sadašnjosti. Odnosno, ne smete, bolje da kažem, procenjivati kako će biti kroz 20 koraka. Naravno, to naš intelekt neosporno mora da radi, jer ego hoće da zna, da kontroliše šta će biti i drugi, i treći, i peti, i 10 korak, jer želi da zna kako će doći i da će doći do cilja. Ili ako ne želi da dođe do nekog cilja, on vrlo želi da zna šta će biti koraci do samog cilja. Međutim,
Mi nikada ne možemo znati kad napravimo korak u sadašnjem trenutku, koji god bio on u odnosu na našu slobodnu volju i naše izbore, kakve će posljedice on sve moći da napravi. Jedna od posljedica je i to što intelekt može da pretpostavi, ali to je samo 1%, 90% imate mogućnosti koje vi uopšte niste svesni dok ne napravite taj korak. Znači moramo prvo da napravimo korak, pa se onda otvaraju mogućnosti koje proističu iz te perspektive. Pa onda moraš da napraviš samo drugi korak, pa iz tog drugog imamo svaki taj korak, 3., 4., zamislite 10. je pružio ko zna koliko još potpuno novih mogućnosti koje uopšte nismo sagledavali pred tog prvog koraka. U cilju tog otklanjanja neznanja je ispoznaja da ne smete gubiti iz vida da samo znanje nije presudno. Presudno je da li su vas ubedili da je to znanje ispravno ili nije ispravno. To je značaj znanja, a ne njegovo posjedovanje. Zato je neophodno reformisanje obrazovnog sistema koji formira buduća pokolenja i time prenosi virus zla, mislim pohlepu, sebičnost i tako dalje, kroz generacije. Drugi korak je napuštanje identifikacije, rekao sam. Na šta mislim? Na identifikaciju sa tradicijom, kulture, religijom, nacijom, rasom, vaspitanjem, ideologijama, ubeđenjima svih vrsta, pretpostavkama, staležom, ugledom, titulom, jer sve je to zapravo prerušeni ego koji ima volju za moć. Znate, težnja ka moći, ka superiornosti. Kasnije, kada budem govorio kako funkcionišu misli, objasnit ću detaljnije šta je to identifikacija, to jest poistovećivanje. Ključno je sada da razumete da identifikacija podrazumeva granice fizičkog entiteta i time je suprotna onoj prirodi koju možemo nazivati priroda jedinstva, to jest Boga. Dakle, svaka identifikacija odvaja, fragmentira, kako bih rekao, vas od kompletnog kosmosa, univerzuma, svih drugih živih bića. Dakle, vi tad ne vidite iz perspektive celine, ne vidite celinu, ne vidite jedinstvo, vidite uvek odvojenost. A zato je prosvetljenje stanje u kome čovek ne vidi sebe odvojenog od sveta. To je, po mom mišljenju, nekako najbolja definicija prosvetljenja. Kad vidimo jedinstvo, odnosno kad smo svesni ne da smo deo celine, nego da smo celina. Vrlo bitna distinkcija. Evo, zamislite sebe u prostoriji sa, 5 ljudi. I sad vi ste kao na šaci, jedan prst. Ostali ljudi su drugi prst. I sad vi brinete samo o sebi, to je kao da brinete samo o jednom prstu, recimo o kaži prstu. Dok na ruci imate i palac i ostale prste, ali za njih nemate vremena i energije. Treba da shvatite da će štetu imati cela ruka, odnosno celo vaš organizam, ako imate takav stav da brinete samo o kaži prstu, misleći da nema nikakve veze drugi prst. Dakle, rešenje koje predlažem je u programu koji treba da izgradi identitet na razumevanju osnove, da smo svi jedno, a onda ima smisla obrazovanje. Jer će isti podatak uvek da tumači svako na osnovu onoga sa čime se poistovetio i nikada neće biti kraja sukobima, nesrećama, patnji itd. Svako će da brani svoju zemlju ako imamo identifikaciju sa zemljom, svako će da brani svoj ugled ako drži do toga, svako će da brani svoje bogatstvo kao ličnu svojinu, svako svoju veru jer je tako odgajan, svoj tim ili svoju stranku ako se poistovetio, i konflikti na svim poljima će se samo množiti. Dosadašnje kulture su proizvele da u posljednjih 100 godina ni dana nije bilo bez oružanih sukoba na zemlji, a o psihološkim patnjama to i da ne govorim, jer se one i u miru dešavaju neprekidno. Zato je bitno da razumemo da sistem koji nas je obrazovao, pa da samim tim i mi obrazujemo buduće naraštaje na loš način, je
zasnovan na materialističkoj nauci koja je zamenila duhovni aspekt psihološkim aspektom. Radi lakše manipulacije, jel? Tako da možemo da zaključimo nauka koja nije oduhovljena proizvodi nesreće. Zato je važno vratiti se antičkom konceptu filozofije prirode koja je zapravo prava nauka. Zašto se u svim aspektima života promoviše strah? Pa zato što je strah najbolja poluga kontrole i manipulacije. Strah izvlači iz ljudi ono najgore u njima. Svi znamo da kada smo uplašeni ili besni, svest se sužava, a kada smo mirni, dakle bez straha, mnoga rešenja se pojavljuju koje ne vidimo u stanju sužene svesti. Iz tog razloga je primaran cilj za izgradnju društva nove civilizacije, ako to želimo, razobličavanje straha i neznanja kao glavnih izvora patnje. U tome umetnost igra značajnu ulogu jer se umetnost obraća podsvesnom, mislim na pravu umetnost. A tamo, u podsvesti, se stvari menjaju korenito. Zato je bitno ko se bavi umetnošću da umetnički izraz samo koristi kako bi plasirao ideju, da kažemo, višeg nivoa, jer svrha umetnosti po mom mišljenju je da se prikažu uzvišene vrednosti života i da promeni život ako može. Pošto nismo videli neku organizaciju da je stvorila neki program koji bi transformisao trenutno stanje, mi smo odlučili na Slobodnom univerzitetu da preduzmemo taj korak, koncipirajući ovaj svoj projekat, naravno i za sve one koji žele da budu deo toga. I čekati većina da sve shvati, to se nikad neće desiti. Zato se istorija neprekidno ponavlja jer narod ne vidi u čemu su greške, ne razume da on sam zapravo prenosi virus patnje. Uvek vidi problem izvan sebe, to je greška. Evo sada da kažem nekoliko reči o predavanjima koje će uslediti, ne samo ovo online, nego uopšte i kroz projekte obrazovnog serijala koje ćemo praviti u filmskom obliku kao serijal koji je igrani, zatim sve edukativne emisije, pa čak i umetnički sadržaj. I zato bih ja rekao da ceo naš rad možemo podeliti na 3 glavne oblasti. Dakle, i predavanja će se zasnivati na njima. To su nauka, religija i obrazovanje. Da razmotrimo sve 3 stvari, ukratko ću reći. Nauka ne vodi poboljšanju duhovnog života, jer nauka ima motiv za saznanjem samo iz jednog razloga, da bi nešto mogla da iskoristi za sebe. Svi izumi su uglavnom napravljeni da bi ljudima bilo nešto lakše, brže i da bi dobili više, a nijedan da bi bili mudriji, saosećajniji ili plemenitiji. To su samo nus efekti. Mi ćemo uputiti poziv, zvaničan, javni, autoritetima koji predstavljaju zvaničnu nauku iz određenih oblasti i pružiti im priliku da odbrane zvaničnu nauku, a publici ćemo time pružiti priliku da sagledaju te autoritete iz kritičkog ugla, odnosno perspektive. Teme, sada neću reći namerno, a jedna će biti takva da će vam pokazati pravu sliku nauke i autoriteta establishmenta. Jer ljudi masovno bivaju zavedeni autoritetima establishmenta. Kažu, najrelevantniji autoriteti su rekli, ali po čijoj oceni su oni najrelevantniji? Pa, po mišljenju upravo njih samih. Zato je lako zbuniti ljude, jer kada nemate pravi kriterijum, upadate u zamku da diskreditujete sve što kaže jedan čovek ako u njegovim iskazima nađete nešto što ne stoji. Umesto da sve posmatrate odvojeno, jer svako može da greši po nekom pitanju. Kad kažem odvojeno, govorim o intelektualnom, racionalnom seciranju stvari, kako intelekt zapravo jedino i funkcioniše. Dakle, vi možete od svakakvih ljudi čuti da govore jako pametne stvari, ali i od svakakvih pametnih možete čuti da govore i neke stvari koje nisu pametne.
Pa šta to znači? Diskreditujete ovog što je rekao glupost, iako je pametan, ili poverujete sve onome, recimo, nekompetentnom čoveku ili čak možda lažovu, samo zato što je izgovorio neke stvarno istinite i činjenične stvari. To su jako glupe generalizacije i ne smemo da upadamo u takvu vrstu procene. Što se religije tiče, uskoro ću napraviti jedno predavanje. Neke od vas će sigurno zapanjiti ono što ćete saznati kada budem održao predavanje na temu Isusa i Carstva nebeskog, jer to nećete čuti ni od jednog doktora nauka, ali ni teologa. Jer oni uvek pripadaju strukturi pod okriljem određene konfesije ili nacije ili slično. Što se tiče obrazovanja, svedoci smo da su nam obrazovanje i nauka zaista pružile bezbrojne životne pogodnosti. Ali, da li možemo reći da je čovek srećniji danas od ljudi prošlih vekova? Zato što ima mnogo više stvari na raspolaganju. I da li možemo reći da smo postali bolji ljudi nego čovek pre 100, 200 ili 500 godina? Naravno da ne. A šta nam to govori? Da moramo obrnuti obrazovanje i ciljeve. Umesto što smo preokupirani onim što je oko nas, trebalo bi da se okupiramo onim što je u nama. Ali problem je u tome što niko ne bi da menja sebe i svoje želje, nego druge i spoljni svet, kako bi ga prilagodio naravno sopstvenim željama. Ali to opet znači da nama u tom trenutku, ako tako razmišljamo i postupamo, gospodari i vlada ego. Naša namera je da kroz serijal Tajne svakodnevnog života, to je radni naslov, bude prikazana škola života kao alternativni oblik obrazovanja, naročito mladih, zapravo svih uzrasta, koji će objasniti kako i zašto funkcioniše destruktivni sistem i pokazat ćemo, što je još bitnije, kako se to stanje može promeniti. Dakle, to je škola, obrazovni sistem koji će reformisati zapravo naše gledište o mnogim stvarima. U tom cilju ćemo obraditi osnovne probleme i zablude. Evo na koje mislim. Štetnost prisilnog rada, štetne svakodnevne navike i štetna propaganda egoističkih poriva. Štetnost prisilnog rada. Ljudi su naučeni da prihvataju prisilni rad radi egzistencije, kao nešto potpuno normalno, kao nešto neophodno, nepromenljivo, pozitivno čak. Pa se raduju kad kažu političari otvaramo nova radna mesta. Naučeni smo da trud koji je učinjen sa naporom daje dobre rezultate. To su nas pogrešno učili. Rad sa zadovoljstvom, učenje sa zadovoljstvom, sa ushićenjem daje pravi rezultat. Prisilni rad koji ne prija, ne proizvodi ništa dobro. To je jedno od najštetnijih uverenja naše kulture. Jer čovjek koji pati zbog neprijatnog rada širi oko sebe nezadovoljstvo i lošu energiju i nikome ne koristi na pravi način. U tom cilju treba pojednostaviti životne navike. Vrlo je štetno vaspitanje da sebe primorate da u poslovima koje obavljate nalazite zadovoljstvo, kako bi ih, da kažem, produktivnije radili. Umjesto da pronađete zašto ste rođeni i šta treba da radite sa tim, da kažem, duševnim ushićenjem koje u tom trenutku morate da osjećate. Rešenje je da svako radeći za sebe i druge zadovolji i sebe i druge. To je naš plan. Zatim, štetne svakodnevne navike koje su ugrađene u obrazovanje radi profita koje održava sistem, kao na primjer 3 obroka dnevno radi dobrog zdravlja, a u stvari radi profita prehrambene industrije i sticanja zavisnosti od konzumerističkog sistema. Uopšte se ne razmatra kritički da li je uopšte potrebna hrana u preporučenim količinama. Zatim, štetna propaganda egoističkih poriva kroz afirmisanje uspeha i ambicije, što je zapravo samo prerušena pohlepa. Sve više, odmah, uživaju u životu na način koji odgovara sistemu, sve je to dozvoljeno.
I sve se to afirmiše. Slična destruktivna stvar koja se u školskom sistemu, a kasnije u sportu i umetnosti takođe uvukla, vrlo perfidno su je uvukli i u sve oblasti, je ta da se afirmiše takmičarski duh. To je takođe veoma destruktivan aspekt vaspitanja. Zato ovaj projekat može biti od neprocenjivog značaja ako nam naravno pomognete da zajedno reformišemo svoja dvorišta. Koliko god budemo sakupili sredstava, usmerit ćemo ih na preporod koji će dovesti do dragocenih rezultata na mnogim poljima. Formirat ćemo timove koji će pokrivati razne segmente projekta, dakle od platforme za umetnike koji nemaju prilike za kontakt sa publikom, do zdrave hrane, harmoničnog odnosa prema prirodnom okruženju i mnogih drugih oblasti. Mogu nam se naravno pridružiti oni koji osjećaju srodnost sa našim idejama i koji veruju da te ideje mogu dovesti do zajedničkog cilja, a to je da stvorimo svet novog izgleda. Naravno, ne zaluđujemo se da je ovo globalni projekat za sada, je to mikroplan, ali uvijek se počinje od malog jednog prvog koraka. Dakle, kako se osloboditi uslovljenosti? Pitao sam se zašto smo kao deca bili bez briga i bez strahova. Recimo, mnogih opasnih situacija se nismo bojali. Mislio sam da je odgovor jednostavan, zato što nismo bili svesni šta je sve moglo da nam se desi. Međutim, to nije tačan odgovor. Zapravo, pravi odgovor se sakrio u sledećem. Dete, za razliku od odrasle osobe, nije stiglo da sakupi puno životnih iskustava koje čine memoriju, koju zovemo prošlost. Niti je stiglo da razvije bezbrojne želje koje zovemo budućnost. A prošlost i budućnost, podsjećam, su iluzije koje nas okupiraju, koje nas obuzimaju i najčešće nose u sebi brige, nadanja, strahove. Zbog tih strahova, to jest zbog toga što su nam misli okupirane najčešće najvećim delom dana sadržajima memorije, prošlosti, mi imamo strah. Dete je većim delom života u sadašnjosti i zato nema strah, jer mu misli nisu obuzete opterećujućim sećanjem ili planovima u budućnosti, već žive u jedinom ispravnom stanju duha, to je u sada, a tada je život igra. Kada ste fokusirani na sada, postajete svesni da samo tada vi zapravo živite, a da ono što nazivamo vreme su zapravo samo prošlost i budućnost. Kada ste u mislima o budućnosti, vi ste paralizovali svoje potencijale, a kada ne mislite na cilj nego na trenutak u kome ste, imate pun potencijal kreativnosti. Zato umetnik, na primjer, koji misli na ono što dolazi nakon njegove kreacije, je promašio cilj, a nekome je to svrha. I zato se bavi, recimo, umetnošću. Zato, na primjer, slika, da bi njegova slika bila u galeriji, da bi se prodala, piše knjigu da bi ga ljudi cenili, peva da bi postao slavan ili svira da bi mu se ljudi divili. On zapravo, pravi umetnik, treba da sav bude u tom trenu. Ne sme da na sceni ili gde god da ima svest o cilju koji se nalazi negde posle toga. Šta mislite zašto je Isus u molitvi Oče naš rekao daj nam, kako kaže daj nam danas hleb naš nasušni. Pazite, on kaže danas. Znači on kaže sad, što nije rekao sutra. Daj nam danas i sutra, ili daj nam danas i narednih nedelju dana, ili naredni mesec bar dana, ili godinu dana. Šta, ne interesuje ga šta će s vama biti sutra, zašto svaki dan onda morate da molite za taj dan? Pa zato što postoji samo sad. Naravno, za ljude bi bilo malo filozofski i apstraktno da je rekao daj nam hleb nasušni sad, jer možda sad tog časa neko nije ni gladan. Sad je ekvivalent danas. Znači, jednom dnevno će čovjek imati potrebu da jede, pa mu tad daj hranu. Znači, samo postoji sad, samo postoji danas.
Ne postoji sutra. Zato je rekao isto na gori u onoj čuvenoj propovedi, ne mislite šta će biti sutra. Pa nije hteo da kaže nemojte da razmišljate ni o čemu što planirate. Ne, nego nemojte da brinete. To mi je jasno. Razmotrimo sada ono što je ključno u kontroli našeg stanja, to su misli. Postoji priča. Zapadnjački filozof je očajan šetao obalom Ganga u Indiji, jer je 40 godina pokušavao da shvati poreklo misli. Dakle, odakle dolaze, gde posle nestaju, kada ih više nema u umu i tako dalje. Sve je pokušavao, meditacije i slične tehnike, ali džaba. Na obali je naišao na jednu ženu koja se igrala sa decom u pesku. I kada ju je pitao da li ona zna odakle misli dolaze, ona mu je samo rekla, nemam pojma niti me zanima, ja sam srećna i ovako. Kada je on svojim prijateljima ispričao događaj, susret sa tom ženom i šta mu je odgovorila, oni su mu rekli, pa zar ne shvataš da je žena dostigla sreću, a nema pojma o toj tvojoj dilemi? On je na to odgovorio, ne treba mi takva sreća. Razumete? On mora da racionalizuje da bi imao razlog da bude srećan. Misli i navike koje su ugrađene u automatizam su refleksni sistem i one rade po inerciji, bez direktnih misli. Veliki deo našeg procesa mišljenja. Vaša usmerena pažnja, percepcija, stvara misli, koje onda lako postaju ponašanje. Zato je ključna kontrola informacija. Malo kasnije ću objasniti to. Želim sada da kažem još nešto što mi je palo na pamet. Da bi vaše kritičko mišljenje, koje je osnovni preduslov, dakle da prozrete laž, bilo relevantno, morate posjedovati ispravan kriterijum, a on se stiče samo ako se distancirate od programa koji su vam obrazovanjem usađeni kroz školu i medije. Sad, da razmotrimo kretanje misli. U predestiniranom periodu imamo volju svesti koja određuje, odabira, da kažem, karmu. Ili ti nasleđuje zato što smo mi kroz sve živote zapravo ista svest. Samo se nastavljaju razredi školovanja, da tako kažem. Treba razlikovati karmu od sudbine, jer sudbina je put koji fokus uma nesvesno definiše. On odabira svesno, ali put koji sadrži nešto, on je nesvestan. Mi ne možemo znati šta sadrži taj put. I u svakom sadašnjem momentu mi možemo definisati novi put, odnosno menjati put. Svaki taj put je put određene sudbine. Dakle, prvi korak je svest, biće, ubacuje svoju individualnu personu u određeni svet. To je virtualni set. Potom, stimulansi spoljne sredine, prizori, stvaraju iskustvo. To iskustvo stvara misao. Misao pokreće emociju. To su psihičke senzacije koje time formiraju uverenje. A uverenje postaje program. Program možemo sada razumeti kao uslovljenu formu mišljenja, sa kojim se ego poistovećuje. Tu je identifikacija. Potom svesno usmerava pažnju. Znači, ovaj prvi deo je velikim delom nesvestan, a sada ego svesno putem intelekta usmerava pažnju prema željama ili prema strahovima. Prema željama da ih ostvari, prema strahovima da ih izbegne. I time projektuje. To je ono što doživljavamo kao privlači, ali ne privlači ništa, ali mi smo jedno. Dakle, projektuje emocije i prizore spoljnog sveta, koje vidi van sebe. Čime stvara naviku. A navika traži poznato doživljeno iskustvo.
Ovo je ključno da razumemo, jer ponavljanje te kružne kauzalnosti stvara navike koje postaju nesvesni automatizmi zbog asocijacija koje, da kažem, rade u podsvesti misaonog procesa. Kasnije uverenje refleksno pokreće misli, opet se onda vrti to sve u krug. Fokus uma, dakle usmeravanje pažnje, nas nesvesno usmerava na put, na stazu, koja ima svoja iskustva, svoje događaje, svoje situacije, svoje ljude. Tu stazu, taj put, poznajemo pod imenom sudbina. To vam je jasno. Moramo da znamo da misao je uvek u pokretu, ona je uvek aktivna. Nemoguće je prekinuti misli, bar ne na duži period. Bilo da je to zbog stimulansa s polja ili ideja koje naviru iznutra. Suština nije blokirati misli, nego se ne identifikovati sa njima. Šta to znači? Kao, na primjer, što vas i najstrašniji prizori ne dotiču kada se dešavaju nekome ko vam nije blizak. Tako isto možete se distancirati od ličnog doživljaja, čak i ako se misli javljaju vama. Teško jeste jer smo naviknuti da se prihvatamo lično, to je znači jaka identifikacija. Ali je moguće. Zato treba da budemo budni, kako bismo odlučili koje misli želimo da nas obuzmu i da iskusimo, jer će odmah da idu i emocije i sve ono što smo rekli opet u krug, u nastavku, kao lančano. Zašto kažem da treba da kontrolišemo i da budemo svesni, da budemo budni koje misli želimo da iskusimo? Pa zato što je to isto kao kad biramo koje jelo ili piće ćemo da pojedemo ili da popijemo, a recimo koje nećemo. Misli su neutralne, ali kako će na nas delovati, to je, da kažemo, više naša odluka, na osnovu tumačenja koje naša uslovljena svest već stekla. Ne smemo da dopustimo da nas demonske sile obuzmu i da vladaju nama, nego mi treba da vladamo njima. Samu prisutnost ne primećujemo, a to je posmatranje same svesti. Nju ćemo primetiti ako uspemo da ne razmišljamo bar nekoliko trenutaka. Nadam se da vam je ovo jasno. Sad dolazimo do ključnog pitanja. Kako reprogramirati neželjeni program? Odgovor je tako što ćemo raskinuti sa obrascima identifikacije. Identitet, pojam, vodi poreklo od latinske reči koja označava karakterističnu jedinicu. To je individualna karakteristika, odnosno osobina. Konkretno, šta treba da uradimo? Treba sopstveno biće da odvojimo od procesa mišljenja. Da ne bi ego uslovljavao i vladao, manipulisao dušom. Promenimo program kao da se radi o nekom drugom, a zatim pronađimo stvari koje potvrđuju naše nove programe. Treba znati da ne možemo prihvatiti ono što nam nije blisko, što nam nije srodno, ono što ne razumemo. A ne možemo razumeti ono što nikada nismo ni doživjeli u sopstvenom iskustvu. Dakle, ne možete prihvatiti miris, boju ili neko osjećanje ako ga nikad niste doživjeli. Ja vam mogu pričati danima ili vas nagovarati da prihvatite, ali vi to nećete uraditi, jer nećete biti u stanju ako niste sami iskusili. Čak i da vas primoram, džaba, vama to neće onda značiti ništa. Ego je ograničen identifikacijom sa imenom, ugledom, nacijom, verom, polom, bogatstvom, stečenim iskustvom takođe, obrazovanjem. Zato on ne može da ispuni dušu pravom radošću. Ljudi su sve više povezani, a sve više otuđeni. U našem društvu imate škole, stadione, fabrike, svašta. A da li imate institucije gde se uči ovo o čemu vam mi sad ovde govorimo? Zašto imamo tako uverljiv osjećaj da smo odvojeni od ostalog sveta? Otkud identifikacija sa egom? Odgovor je u činjenici da odvojenost na subjekat i objekat stvara tu dihotomiju, koja je produkt fokusa svesti.
fokus dovodi do kolapsa kvantnih superpozicija, talasne funkcije. Tada se singularna celina transformiše u određenu aktualizaciju i tim činom se ostvaruje, da kažem, distanca. Jer svest zauzima perspektivu individualnog posmatrača, to je persona. Iako verujemo da smo mi zapravo naš biološki fizički organizam, nije slučajno što nikada ne kažemo ja sam ova ruka ili noga ili glava, nego kažemo ovo je moja glava, ruka, noga. Pa zapitajte se ko je taj vlasnik koji kaže moja je to ruka, noga, glava. I možda će vam stvari postati jasnije. Identitet podrazumeva da ta odvojenost istovremeno označava da neko drugi ne pripada vašem identitetu. Od persone do grupa poput navijača, narodnosti, političke ili verske grupe itd. Dakle, šta je osnovni nedostatak u našem obrazovnom sistemu? Favorizovanje intelekta. Jer intelekt može da obradi samo ono što se percipira fizičkim čulima i u stanju je da razume samo ono što se uklapa u naučenu logiku. Često ljude koji su sposobni za praktične stvari smatramo pametnim, a oni funkcionišu samo na osnovu intelekta. Naše kulture se obraćaju samo intelektu i kod dece razvijaju, nažalost, isključivo intelekt. Pa evo da vidimo šta su karakteristike intelekta. Intelekt je banka sećanja, znanja, proživljenih događaja, asocijacija, slika, emocija, svih vrsta senzacija. I zato možemo reći da intelekt čine naša sećanja i asocijacije na iskustva. On služi, doduše vrlo dobro i to je zato neophodan, za fizičko preživljavanje, ali on nije instrument spoznaje. To je bitno znati. A u školama od malih nogu nas uče da on jeste instrument spoznaje. On barata samo podacima, vaše čulne percepcije, i obrađuje ih u odnosu na banku sećanja koja mu je dostupna, koja je, da kažem, stečena. Da nema memoriju, intelekt ne bi bio u stanju ništa da uradi. Dakle, intelekt moramo shvatiti kao alat kojim svest može da upravlja, ali je on uglavnom pod, nažalost, upravom ega, jer sadržaj memorije koristi kako bi sebe identifikovao. Kada sebe identifikujete sa svojom memorijom, imate ono što zovemo personom. Zato ego sve posmatra kroz prizmu zaštite sebe i kroz sopstveni interes, jer ego kroz intelekt održava svoj identitet. I onda vam je jasno šta je egoizam. Egoizam je sredstvo koje sve pretvara u sopstvenu korist. Šta još možemo da kažemo za intelekt? Intelekt se razvija tek kad čovek sa godinama postane svestan sopstvene ličnosti. Što više postaje svestan sopstvene ličnosti, tako se razvija, jer razvija se ego, to jest identifikacija sa načinom mišljenja koje ima jednu glavnu osobinu, a to je, podsjećam, odvojenost, parcijalnost. Dakle, intelekt je u stanju da uvek posmatra stvari odvojeno, fragmentarno. Šta mislite, zašto mala deca nikad ne izvršavaju samoubistvo? Pa zato što nemaju nešto što ih tera da to učine, a to je intelekt. Ona nemaju intelekt i ona ne osjećaju da su odvojena od celine. Zato se inače kroz njih ispoljava biće u najboljem obliku, dok ne budu, kako kažem, razvili intelekt. Intelekt radi po principu analiziranja, a osnova analiziranja je odvajanje, sagledavanje svega u parcijalnom, da kažemo, modusu. Odvajanje svega na sastavne delove kako bi se razumelo. Znači, ako hoće da razume mehanizam nečega u svetu oko nas, intelekt mora da to raščlani. On nije u stanju da posmatra mehanizam neki kao celinu. On misli da je njegovo funkcionisanje skriveno unutar njegovih sastavnih delova. Intelekt uvek, da kažem, uverava čoveka da će razumeti kako funkcioniše neki mehanizam ako ga rastavi. Recimo, na primjer, on misli, ako hoćemo da znamo kako funkcioniše čovekov organizam i život, morat ćemo da ga rasečemo, da ga otvorimo, da vidimo od čega je sastavljen, od kojih delova,
i kako ta mašina, fizička mašina radi. I on misli u svojoj zabludi da je tu odgovor zašto se nešto desi, u sadržaju mehanizma. On nikada neće naći odgovor, jer ne zna da je odgovor u posmatranju celine. To što sam sada rekao, intelektualni deo uma ne može da shvati. Zato nam medicina nema odgovora na mnoge bolesti. Za intelekt je, na primjer, muzika sklop tonova, frekvenciji i matematičkog ritma. On ne vidi da se pomoću analize tih činilaca ne može ni shvatiti ni doživjeti muzika. Da se ne može analizom boja, a to su frekvence svetlosnog signala, i logike rasporeda linija, shvatiti recimo lepota slike. On misli da je rješenje u delovima od kojih je slika sastavljena. I još jedna veoma bitna stvar vezano za intelekt je da intelekt funkcioniše na osnovu logike i nije u stanju da prihvati ništa što nije logično. Ako zamislimo da je, na primjer, kako uči tradicija istoka, intelekt mač, onda je identitet ruka koja taj mač drži. Pomoću, dakle, tog mača retke su stvari koje čovjek može da nauči ispravno, zar ne? Sem kako se seče ili udara. Samo tako možete da upotrebite tu alatku i da s njom spoznate nešto. Kako biste, na primjer, sa alatom, mačem kao alatom, odnosno intelektom, proučavali, na primjer, biologiju, živi svet. Sve što biste vi mogli s njim da uradite je da ga isečete. Jel tako? Eto, toliko bi bilo vaše saznanje duboko. Zato je ključno da se deca od malih nogu ne uče da su odvojena, nego da su ona jedno sa celim svetom. Odnosno da su ona ceo svet. Ne samo sa ljudima, životinjama, prirodom, nego i kosmosom. Zato sam se ispravio, jer preciznije, u stvari, ne kažemo tačno kada kažemo da smo jedinstvo sa svim. Ne, mi nismo jedinstvo sa svim, mi smo to jedno. Mi smo celina. I tu je ključ solipsističkog sistema. Zato je ključno da obrazovanje dece podrazumeva učenje o tome da su svi ljudi Božja deca, a ne oni su od ovog Boga, a mi smo od pravog Boga. Ako detetu nametnete obrazovanje, ograničeni identitet, ono ima najveće šanse da postane destruktivan čovjek. A zapadne kulture su bazirane da od malih nogu decu uče da formiraju ograničeni identitet i time od dece prave neprijatelje i razdor koji će kasnije stvoriti konflikte među nacijama i naravno pojedincima. I onda se čude otkuda se dešavaju takve nesreće. Pa čekajte, a kako ste vaspitali decu? Da više vole svoje nego tuđe, jel tako? Da su bolji i vredniji od drugih, bilo u razredu, bilo nacija ili bića na planeti, od životinja, na primjer. I još gore, da su odvojeni. To jest, ako nešto učiniš drugome, to neće imati nikakve posljedice na tebe. To je seme zla koje postoji u najranijem obrazovanju. Sečivo u rukama jednog čoveka može da iseče hleb, a u ruci drugog može proliti krv. Problem sa mnogim narodima, pogotovo nama Srbima, je identifikacija sa liderima u istoriji koji nisu bili najduhovniji ili najplemenitiji ili najmudriji ljudi, nego uglavnom zločinci. Od Karađorđa do Tita, ima ih i danas, dakle mediokritetska većina samo voli da slavi one najjače. I zato mi u istoriji slavimo svoje dželate. Jer šta je bitno? Bitno je da su oni pobednici. To pokazuje kompleks, da je čovjek iskompleksiran. Jer kompleksiran čovjek sledi onog jačeg, to jest one jače. Pridružuje se jačima. To je njihov kriterijum. Onda vam je jasno zašto nam se istorija ponavlja. Sad opet da se vratim na pitanje šta treba dakle da uradimo da bi sprečili štetne uticaje. Distanca persone. Kada smirimo um, mnogo bolje ćemo da sagledamo situaciju i rešenja problema. A za to je neophodno postaviti distancu. Distancirati se od misli sa kojima se persona poistovetila. Kao kada ste u sred saobraćajne gužve, na primjer na ulici,
u kolima ili u autobusu, sve vas nervira i utiče na vas. Ali kada tu istu saobraćajnu gužvu posmatrate recimo sa vrha zgrade ili iz aviona, ne dotiče vas ništa. Iako je i dalje vidite, iako je ona dalje postoji. Zašto? Samo zato što ste distancirani. Ne utiče način na vas. Ne smete da dozvolite da se vaš veže za nešto, na primjer za sliku o vama, odnosno koga vi predstavljate u očima drugih. To je opasna identifikacija. Isto kao kada čujete nešto ružno da neko kaže nekome. To vas ne dotiče jer se niste identifikovali sa tom osobom kojoj je izgovoreno. Ali ako kaže vama ili nekom vama bliskom, vi reagujete. To je problem identifikacije, to jest poistovećivanja, odnosno vezivanja na neki način. Dakle, za mir je potrebna mentalna distanca. Zato je moj savjet da se ponašate kao gledalac koji sedi u publici i gleda pozorišni komad, a nemojte ići na scenu i igrati neku ulogu jer ćete se poistovetiti sa njom i iz prvog lica vidjeti čitav svet. Sad, na samom kraju, želim da se osvrnem na onaj viši aspekt tumačenja o kome sam govorio na početku. Dakle, sve ovo je bilo više ili manje intelektualni način. A sada će to više biti apstraktan način višeg nivoa sagledavanja. Da kažemo, metafizički aspekt. Da biste shvatili na šta mislim, reći ću vam ono što prevazilazi do sad rečeno. Sve je uvek kako treba da bude, ali nikad nije kako treba da ostane. To je ključno. Svaki problem u kome se nađemo je samo putokaz, odraz koji nam kazuje šta treba da promenimo unutar sebe. I što imamo više problema, to znači da nam sistem svesti sve intenzivnije ukazuje na problem koji je u nama i koji treba da rešimo. Ne zaboravite, svet je odraz, nije nezavistan od nas. Zato sam govorio, suština je da nađete šta vas ispunjava, ne šta zadovoljava ego. Pazite, to je vrlo bitna razlika. Dakle, šta vas ispunjava, šta biste radili u tom datom trenutku što vam se pruža kao mogućnost sa ushićenjem. Zašto je to važno? Kada ispoljavamo volju svog bića, želje duše i radimo te stvari, tada ceo kosmos to podržava. Sistem svesti je tad u harmoniji i tada se ne proizvodi prekomerni potencijal. A zašto se ne proizvodi prekomerni potencijal? Pa zato što vršite volju bića, nema potrebe da vas usmerava na pravi put, jer ste već na pravom putu. Znači sve je vrlo, vrlo jasno ako sagledate iz prave perspektive koja objedinjuje sve perspektive. Nadam se da je svima jasno da je izvor svake želje čoveka u suštini da bude srećan. Sve ostale želje koje želimo u životu su samo sredstva da postignemo tu sreću. Tako da kad neko kaže želim ovo ili želim ono, on u stvari to ne želi zbog toga. Želi samo zato što će kroz to da ostvari svoju sreću. Zato oslobodite svoje biće. Budite ono što jeste kad god možete. Ne treba da nešto postanete. Samo odbacite sve te stečene naslage koje vas odvajaju od sebe. Najpre strah, pa stid i tako dalje. Stidite se, na primjer, da vas drugi ne vide nenašminkano ili nedoterano u javnosti. To je strah od posljedica tuđeg mišljenja. Ali zaboravljate da tuđe mišljenje nije presudno za ostvarenje korisnih stvari u životu. One dolaze upravo odustajanjem od kontrole spoljnog sveta. Zato izvucite iz sebe svoje biće, da ono vodi glavnu reč u svakodnevnim stvarima. Osvestite se da 90% životnog vremena vi radite i mislite kako su vas naučili, a ne kako bi vaša duša želela. Vi zapravo time uništavate svet. Vi ste odgovorni, niko drugi. Svi mi, kad god nismo sprovodili ono što nam je u srcu, nego ono što je ego želeo, mi smo bili odgovorni za sve loše stvari. Trudite se zato da ne dozvolite egu da vam procenjuje šta je pametno da učinite u životu. Jer u 99% slučajeva će vas odvesti daleko od ispoljavanja vašeg bića.
Zato savjetujem, ne čekajte da nešto bude savršeno da biste drugi očarali i zasenili. Kako god da uradite nešto, zasenit će samo one koje treba da zaseni. Kvalitet vašeg rada nije nikad presudan u smislu kako su vas učili. Kvalitet je u spontanom izrazu, u kreativnosti igre koja je sama sebi cilj. Onda ona dolazi do onoga do koga treba da dođe. Ako želite da učestvujete u tome da stvarate novi svet i širite prava znanja koje imaju moć transformacije svesti na više nivo, to radite sa nama, pozivamo vas, ali nikako zato što je to, da kažem, plemeniti cilj, nego zato što osjećate da vas to ispunjava. Samo tada ste vi dobrodošli. Dakle, nije svrha u vrednosti ostvarenog cilja u delu, da tako kaže. Najidealniji put je ono što taoisti kažu nedelanje, wu wei, ako ste čuli. To je zapravo put najmanjeg otpora. Nije to nedelovanja, nego nedelanja na silu suprotno okolnostima. A najmanji otpor kao voda koja nalazi pravi put, dakle, samim tim podsjećam, stvara najmanje prekomernog potencijala. Taj najmanji otpor, odnosno put najmanjeg otpora, ne znači uvek i najkraći put. Nadam se da više nemate sumnje da kulturu života i poglede na svet formiraju mediji. Društvo se najdelotvornije menja tako što se menja individualna svest. Po principu Pavlovljevog uslovnog refleksa, kada ljudi dobiju packe, posle par puta ih naučite pameti šta smeju, a šta ne. Kako da se ponašaju, a kako ne. Kako da razmišljaju, ako ne žele probleme. Ako, na primjer, na sred ulice postavite zid, ljudi će početi da ga obilaze. I oni će se naviknuti na to stanje i niko neće srušiti zid. U strahu da ne bude odbačen, čovek ili dete će prihvatiti mišljenje većine, što je uvek na njegovu štetu. Zato je važna uloga društvenosti, da što više ličimo jedni na druge, jer ćemo isto reagovati na stimulanse. Jedna od najvećih opasnosti za sistem je individualnost. Zato se kompromituju oni koji su drugačiji, koji misle svojom glavom. Potrošački sistem vas tera da koristite stvari koje vam nisu potrebne. Mediji promovišu hedonizam i neprestanu potrebu za novcem. Sve reklame imaju poruku uživaj u ovome, u onome, zgrabi život sada, zabavljaj se, da sva čula uživaju, najjači, najveći, kao u filmu Oni žive. Sve vam govore reklame poput one za sir, uzmi najbolje parče života. Zašto je zabava bitna? Mediji putem zabavnih programa provlače informacije subliminalno koje žele da vam usade jer znaju da ljudi najviše vole da se zabavljaju. Proizvod koji nije upakovan lepo, koji nije privlačan i koji ne govori o kupcu, neće biti cenjen, bez obzira koliko bio koristan. Ili, ako niste dovoljno zabavni, privlačni,
nećete imati potrošače ili publiku. Najviše gledalaca imaju one zvezde show biznisa koje se predstavljaju kako se samo smeju, nešto su kao duhoviti, svi su nešto originalni, pozitivni kao. A u stvari samo se trude da budu zabavni. A najčešće svi pate od inflacije inteligencije. I kada se pomene slava ili novac, oni doživljavaju suženje svesti. Mediji nas uništavaju proporcionalno korišćenju istih. Mediji ne nameću samo vrednostni sistem, nego i kulturu zaborava. Medijska propaganda najveći deo programa posvećuje nebitnim temama, a izbegava ili marginalizuje razgovore na ključne teme, koje mogu nešto da promene. Jer šta ćemo ukoliko ljudi uključe mozak, pa brzo će shvatiti šta se sa njima radi. Iznenadilo bi vas kada biste vidjeli koliko bi svet bio drugačiji, bolji, kada bi mediji objavljivali 90% pozitivne informacije, a 10% negativne, nego obrnuto kao što rade danas. Формируются сцены убийства, сцены насилия, сцены грабежа, то вас будут убеждать, ну как, телевидение просто отображает жизнь. Ну давайте зададимся вопросом, кто из вас в жизни хотя бы один раз видел сцену убийства? Возможно, такое бывает, но я в своей жизни ни разу не видел. Теперь зададимся вопросом, а сколько раз можно увидеть сцену убийства на телевидении? Ну, наверное, уж как минимум 100 раз на дню, да? Так это что, отображение жизни? Нет. В 60-е годы Соединенные Штаты проводили эти исследования очень серьезные, отобразили. И как бы выявили, что не телевидение отображает жизнь, а жизнь отображает телевидение. То есть, условно говоря, представьте себе страну, что где нет ни сцен насилия, ни грабежа, ни убийств. И попробуйте в течение месяца эти сцены демонстрировать постоянно на телеэкране. И тогда они появятся в жизни. То есть жизнь формируется картинками и мыслеформами. Тот, кто формирует мыслеформы, тот и управляет жизнью. I za kraj, setih se misli Oskara Valjda, koji je rekao, svi smo mi u blatu života, samo što neki od nas gledaju u zvezde. Upoznah kulturnog čoveka istetoviranog. Upoznah primitivnog čoveka u odelu. Upoznah religiozne, a pokvarene. Sretoh ateiste, a ne iskvarene. Videh mnogo snage u malim ljudima, a mnogo slabosti u velikim. Mnogo mudrosti u običnim, a mnogo gluposti u uglednim. Videh siromaha kako daje, a bogataša kako uzima. I shvatih da na život ne treba gledati onako kako nas uče.